Ovaj video je uspešno uploadovan uz pomoć SBB mreže. SBB. Pozdrav sekiraši, evo ga, Mica Mala. I kako je mali, bukvalno mogu ovako da uzem i da ga, ako sakrijem, vrati ispod majice, vrati. O, možeš ti sa svojim računarom. Ne bih rekao, gledaj ovo, vidi ovo, pogledaj. To je dobro, to je sve već skill na nivou, imam debel stomak i imam velik stomak, jel ne može sklizne. Spakovali smo mašinu, bukvalno nisam upalio, ne znam šta da očekujem. Suština je da hoću da instaliram Windows, da stavim novi BIOS, to bukvalno prvo što radim na svakoj mašini. I kada to odradim, da jednostavno izmerimo temperature, da vidimo gde smo sa mašinom. Namjerno neću da grejem ovu prostoriju, trenutna temperatura je, evo ga, 26 stepeni, što je onako, nije mnogo toplo, nije mnogo hladno, ali sad kad budemo boravili kocka ja ovde, bit će jako brzo toplo, tu i rasveta. Tako da, stavili smo antene, pa ajde da krenemo po redu. Najbolje svetske termalne paste, padovi, tečni metali i hladnjaci za PC entuzijaste. Thermal Grizzly je zvanično stigao u Srbiju. Sekiraši, entuzijasti, šta čekate? Pravac VIP House ili naručite sa njihovog sajta viphouse.rs. U opisu imate link. Viš, lako se skida, grafička karta s ove strane RTX 2060 super. Može i neka duža grafička karta i neka koja je viša, bitno je samo da ima dva puna slota, odnosno a može malo više, znači vidiš, može malo više od dva slota, ali jako malo, pričamo bukvalno o jednom milimetru, ne više od toga. A sa ove strane, napajanje, memorija, procesor 3300X, Ezrock matična ploča kao privremeno rešenje, definitivno ću mnogo jaču mašinu staviti ovde, može čak i 3900X procesor, nabavio sam veći cooler, daleko veći cooler, vidjet ćete to uskoro. Ova Noctua je super za ovaj procesor, 65... Ova Noctua je odlična za ovaj procesor jer 65 W u potpunosti će ispoštovati njegovu specifikaciju, odnosno TDP koju raskine 65 W. Pa prezadovoljan sam, inače možete da ovde ušrafite posle ove stranice, ako ne planirate skidate, ali ja to neću da radim. Dobro, ajde ovako. Dva kabla samo, dakle, napajanje i DisplayPort. Ajmo, ubacio sam već tasturu, viš. Ok, viš, po Gigi, dođe ovde ovom kocka. Vidi se po gigabajtu da tu radi, evo ga baca sliku. Idemo u BIOS. Ok, sjajno, prepoznaje memoriju, 16 GB, prepoznaje procesor. Ovde već imam Windows na ovom SSD, ali podići ću novi. Ali ono što ćemo da uradimo, ajde prvo da update-emo BIOS i da pustimo instalaciju operativnog sistema. Ok, sekiraši, instalirao sam sve što je bilo potrebno da prođemo kroz brzi test mašine. Podigli smo operativni sistem, podesio sam BIOS, update-ovao sam BIOS, zatim sam u BIOS-u krivu ventilatora podesio tako da do nekih 70 stepeni jednostavno se ne okreće više od 1200 obrta jer nema potrebe. Ok, hajde ovako da idemo na brzinu interneta. Manje više u ovom delu dana je ovo naša brzina interneta za download, dakle nekih 75 megabita u sekundi. Evo ga i upload, nekih 40. U prevodu Wi-Fi karte radi kako treba. E sada, kada ovako dodirimo mašinu gore na dodir, vidite, držim ruku, mlako je. Da me razumete, nije sada hladno, ali mlako je. Sa strane je hladno i sa strane je hladno. Šta se trenutno događa, pa ajde da otvorimo ovako da vam pokažem. Grafička karta se bukvalno ne pali, dakle vidiš ventilator i stoji u mestu. Ali pokrenut ćemo mi grafičku kartu, ideja mi da istestiram ovu mašinu kako je sa ovim stranicama. Ono što je isto jako zanimljivo, to je sa ove druge strane. Ventilator na napajanju se ne okreće, što je sjajno. I ovo, mislim evo, mašina bukvalno nema nikakav zvuk. Ovo što čujete u pozadini je vjerojatno XR. Dakle, ovako je mašina izuzetno, izuzetno tiha. U prevodu, super za download, super za browsing, ne smara. Možete da vidite da se lako skidaju stranice, tako da ako nešto krene mnogo da se greje, samo skineš vrate stranicu, čas posle i nema greške. Palimo Ryzen Master Tool. Evo vam sad kaže da je temperatura procesora 47 stepeni, 48 stepeni. Upalit ćemo CPU-Z i ono njegov
interni test za zagrevanje, pa da vidimo dok li će doći temperatura sa zatvorenim stranicama i pustit ćemo tako nekih, pa nekih desetak minuta. Evo, okay, idemo na bench, stress CPU, iz aviona se vidi da je zauzeći procesor odmah otišlo na 100, dakle 100% zauzeći procesora. Boost na 4.1 GHz, to je samo po sebi sjajno, osnova brzina 3.8, 4.1 ne pada. Temperatura 78, 79, trenutna sobna temperatura 26.5 stepeni, porasla je za jedan stepen otprilike pre nego što smo krenuli da testiramo sve. Ja mislim da ovo neće otići nigde dalje. Sada mašina, da vidimo da li je povećala broj obrtnih temperatura. Da. Osjeća se da je ovde malo gore toplija, sa strane otačno osjećaš ako ventilator uvlači vazduh, grafična karta ne radi, da li su ošte napajanje upalilo, čisto sumnjam, ali da li da pogledamo. Dakle, napajanje se i dalje nije upalilo, mislim ćemo to prvi put vidjeti kada budemo stavili grafičku kartu u pogon, ali montaž ove stranice, znači, genijalna mašina. Evo, tek sad smo u ovom žutom ovde, do malo pre bilo zeleno, 82 stepena, evo ovako, ne tupio mnogo. Pustit ćemo nekih desetak minuta ovako, ovo je dosta jak CPU stres test i nikada nećete imati ovu situaciju u gamingu. Posle ćemo vidjeti kakva je temperatura u gamingu preko Riva tunera, ali ajde pustimo sad da imamo gde će ostati temperatura koja je bila najveća, pa ajde, vidimo se za 10 minuta. Ok, desetak minuta kasnije, bukvalno je ostalo tu na 82 stepena, temperatura se ne pomera niti jednog momenta. U ovom momentu možda vidite i termalne karakteristike sa termalnom kamerom, dakle skočile su temperature, kućište u lodu i dalje držim ruku, u prevodu ni blizu nije neke kritične temperature i sjajno je što se temperatura prenosi na aluminijum, a prirodna stvar je topao vazduh ide na gore. Bilo bi idealno, to ću vidjeti kada se budem dalje upoznao sa kućištem, da li mogu da ovde montiram neke ventilatore da izbacuju vazduh. Ali generalno gledano, ovaj cooler i ovaj procesor, sweet spot. Bukvalno ne treba ništa bolje. Ono što je najbolje od svega, sad ćemo da stopiramo. Na odmah smo se spustili na 52 stepena, ali opet moram load, samo malo da bi vam pokazao nešto. Procesor radio na 4100 MHz, oprilike sve vreme, ne spušta se. I napon je bio u loadu 1.264. U prevodu ima dosta prostora za undervoltovanje ovde, za smanjivanje temperatura. Ovako je mašina u ovom momentu u loadu, pa jako tiha. Nego da mi vidimo kako se ponaša grafička karta, mene to mnogo više interesuje, ali ovde definitivno ima prostora za napredak. Ok, da krenemo onako masno i bezobrazno, što bi se reklo, sa firmwarekom. Pa stavit ćemo 4K rezoluciju. Preset, ok, GPU 70 stepeni, boost je na 1650 MHz, 1660, 7000 za memoriju, procesor na 65 stepeni, 4.3 GHz, ovo je, ljudi, sjajno. GPU zip prozor, da vidimo što se tu događa tačno sa memorijom i sa svime. Ok, idemo na senzore, stavit ćemo, ovdje ćemo da markiramo max. GPU temperature max, fan speed vidim dok je išao max, i ovdje ćemo isto max da stavimo, i GPU load dok to nije bitno. Idemo na GPU stress test, isto moramo neki 10 minuta. Treba nam 16.9, 3.846, anti-aliasing stavit ćemo 8 puta. Idemo baš na bezobrazno GPU stress test. Puštamo ga 10 minuta pa da vidimo šta se događa sa grafičkom kartom, temperaturama i generalno gledano kućište. Ok, stabilizovali su se klokovi, stabilizovali su se temperature. Grafički procesor 1920 MHz, 1905, 1920 i sve vreme igra između te dve varijante. Temperatura se ne pomera, 80 stepeni. Brzina ventilatora 82%, 2623 RPM-a, koliko se čuje kocka, molim te snimi. Procesor nije prešao 75 stepeni i sve vreme boostuje na 4.2 GHz. Dakle, ovo je sjajno za ovako male dimenzije. Još jedan put ponavljam, ovo kućište ima svega zapreminu 7.2 litra. Grafička karta naravno sad je u potpunosti upošlena. Vratit ćemo ovo jer hoću da je ohladim pa da pustimo neki realni scenarij, to je CSGO. Recimo ili neka igra. A sada prvi put vidimo u ovom momentu i napajanje da se okreće. Dakle, napajanje radi, napajanje je poprilično tiho. Da. A ovo što čujete, ovo glavno je grafična karta. Inače, sviđa mi se kako se prenosi lim na kompletan aluminijum.
što je samo po sebi sjajno. Čega se najviše bojim, pošto sada u ovom momentu strili i procesor i grafičku kartu da rade, bojim se za nesretni SSD koji se nalazi u sandviču, bukvalno i u sandviču između dva toplotna tela. Kako se to odražava na njega, sad ćemo i vidjeti kad upalimo hardware info. Ok, ovo da pogasim, samo mi senzori trebaju. Crystal Disk Mark 8 Beta, pustit ćemo da radi. Ovaj Transcend SSD je dugo bio u kockinom računaru, što se vidi iz priloženog, pogledajte koliki je read bio i koliki je write bio, iskreno začuđen sam da ima 97% health-a, to je sjajno. 66 stepeni svakako mnogo, pogotovo za ovaj kontroler, i sad ćemo vidjeti koliko će skočiti temperatura kada ga dodatno opteretimo. Ok, temperatura se ne pomera, 66 stepeni, definitivno ćemo stopirati, ali ajde da ga mučimo na drugačiji način. Final Videos, 22 GB, sa eksternog SSD-a na ovaj ovde SSD, brzine prenosa divne, divne. Jednostavno, da, okej. Mislim, radi on mučenik pod 66 stepeni, ali neka suština koja je bitna da se razume, ako se odlučite za ovu kombinaciju i napravite sandvič, birajte SSD koji u principu sa jedne strane ima čipove, to je jako bitno, i birajte SSD čiji kontroler može da izdrži velike temperature. Ovo ne mora da bude nikakav problem. Konkretno, kod ovog modela nije pametno da radi sve vreme na 66 stepeni. E sad, šta to znači u praksi? U principu, nemojte na tom SSD održiti neke bitne podatke ukoliko se odlučite za ovu varijantu. Dakle, kod ovih malih mašina mora postoji neki kompromis, ali ovdje je kompromis samo zbog toga što se N2 slot nalazi na suprotnoj strani matične ploče. Da je negdje naprijed, temperature bi bile za 20 stepena manje. Pogotovo ako stavimo neki hladnjak. Nažalost, ovdje nije mogao se staviti hladnjak pozadi, to ste mogli da vidite u prvoj i u drugoj epizodi. Ok, bez problema je on ovo prebacio. Sad ćemo mi da uđemo opet ovamo, idemo rename final videos, sad ćemo opet da kopiramo te iste fajlove. Tako da ne spušta brzina, on drži tu na nekih 300 MB u sekundi, 300, manje više svako ponašaj i ovaj, kada se radi sa njim, dakle nekih više ide na 400, pa ga spusti malo, pa... Ali u principu drži ga u nekom prosjeku 350 MB u sekundi. Ovo će ponavljati još jedno par puta da imamo da li će doći do pada transfera. Mada svakako zadovoljan sam svojim transferom. Ovo je stariji SSD, starije generacije, nije ništa novo. 3.0 koristi ovaj transfer, mada na ovoj matičnoj ploči ne može više ovaj B450 čips. Dobro. I sad ćemo kod ovo prebaci da opet ponovimo, da vidimo da li će pasti brzine. Mislim da neće. Samo ćemo sada promijenimo, idemo rename. Idemo 2. Da, isto, bukvalno identično se ponaša. I sve vreme imamo temperaturu 66 stepeni. Mada vidiš, ako stavim da mu je 80, ok. Evo ga, sad je zelen. Evo, skočilo je posle 100 godina 67, ali vidite transfer. Vidite transfer. Stavit ćemo ovdje 60 stepeni da mu je limit. Vidi što se dogodi s transferom iz trećeg puta. E, to je ono o čemu pričam. Kad krene velika količina podataka, pravih da se upisuje, dođe do pada performansi. Ok, sad se ovdje opet diže. Probat ćemo mi ovo još jedan put, ali pogledaj amplitudu, sve vreme gore, dole, a malo pre to nije bio problem. E, to je problem kod pregrevanja samog NAND-a, pregrevanja samog čipa, odnosno kontrolera, vidite što se događa. Nema, 90, pazi, spustio ga je na 90. Iz prva dva puta prosjek je bio oko 350, i što on skoči opet, tu je on na granici, bukvalno kada bi bio nekih 10 stepeni hladniji, nikakav problem ne bi postojao. Ali ovdje to može da bude ozbiljan problem. Definitivno, ako kupujete ovako neko malo kućište, ni pod razno matična ploča, tj. Da vam SSD bude pozadi. Ni pod razno, to jednostavno nemoj da radite. Ok, ovo je final video koji je po redu, četvrti. Dakle, 5 puta smo kopirali. Definitivno dolazi do trotlovanja kontrolera i transferi ozbiljno padaju. Sad ovu praksi ne morate ni da osjetite, vreme pristupa isto. Ali transferi ozbiljno padaju. Najčešće ovo nećete ni osjetiti, ali da znate. Tako da, definitivno, ovo je potencijalni problem i znao sam da će ovo da bude problem. Jednostavno, iskustvo znao sam. Tako da, matična ploča koja ima napred montiranje M2 hladnjaka, prava stvar. Ok, ajde da idemo sada dalje na testiranje, možemo da ugasimo, da upalimo CSGO recimo.
kažem. Oki Sekirashi, grafična karta boostuje na 1920 MHz, mislim, bukvalno sve vreme drži tu. Temperatura 75 stepeni, 76 smešno. Temperatura procesora 74 stepena, isto smešno kada pogledamo dimenzije računara. I ja ne znam koliko ima frame-ova, stavio sam 1440p rezoluciju, ali ovo jednostavno leti. Bukvalno leti, leti, a leteću i ja koliko vidim. Ako se ne ozbiljim. Pa da li moguće sam ovako ispravno život? Da, grafička je više, ono, 70, 75, ono, procesor 75, jednostavno rečeno, smešne, smešne cifre. Procesor boostuje, više ono, trenutno, kaže da radi na 3.8, a ok, Counter-Strike je poznat po tome što nije nešto sjajno optimizam, koristi jedno, eventualno dva jezgra u piku, evo sad na 4 GHz-a. Ok, da pokušamo još jednu partiju, čisto da se ne brukam. Tako je bre, lezi dole bre. Zatišje pri dvoru, zatišje pri dvoru. Ja da promenim pušku, refleksi, katastrofa. Pustio sam Veli benchmark, Anjin. Sad ćemo da izmjerimo temperaturu samog računara dok sve ovo ide. Mada u principu vidjeli ste, oko 75 stepeni je GPU, sve to možete tweakuje da se downclockuje procesor, sve ono defaultu radi jako dobro, ima prostor za napredak. U prevodu mislim da bez problema može da se spakuje ovde 20, 70 super ili neka jača grafiška karta ošte nije problem, i da se spakuje neki osmojezgledni procesor ukoliko se downclockuje, šestojezgledni 100%. Bez iki problema, ajmo samo pogledamo. Ako da vidimo šta se događa sa temperaturama. Ok, procesor, tu je ventilator, hladno je. Tu da je prilike naponska je nekih 50-ak stepeni. Opet jedna hladna površina, u principu to je površina samog napajanja. Napajanje je hladno kao špricer. Ovde je najtoplije definitivno gore, jer tu izlazi topao vazduh. Veš kad stavi moja ruka, temperature moje šake, ok, možda baš nije 100% precizno, ali daje vam odokativno šta se događa. I sa ove strane, tu gde su ventilatori normalno hladno, ali se najbolje vidi GPU ovako ovde. U principu smešna temperatura, ako mene pitate, za samo 7,2 litra. Ok, Sekirashi, polako, ali sigurno smo došli do kraja ovog video materijala i sad je potrebno da gledamo neki zaključak. Mašina sjajno radi, mali dimenzije, ovo bukvalno se spakuje u ranac i nosiš gde ti volja. Hlađenje je poprilično dobro, Noctua radi svoj posao sjajno. Mislim da je projektovano za ovaj četvorjezgledni procesor da ne bi trebali da stavljate neki jači procesor sa ovim hlađenjem. Imamo mnogo bolje hlađenje za tu mašinu koju planiram da upakujem, ona može bez problema da izgura 6 jezgara. Ili čak i 12 jezgara ako se igrate sa naponima i klokovima i bukvalno bilo koja dual slot grafična karta, ali da je prava dual slot grafična karta. Može 300 mm, ovde vidiš ima prostora za još dužu grafičnu kartu, ali ne sme da bude deblja. Jednostavno ne sme da bude deblja, više oko još prostora ovde ima. Sigurno neka 2 cm, može da bude i čak malo dole gde ide grafična karta, ovde baš ima dosta prostora, evo mislim, već se gase ventilatori. Dakle, ovo kućište definitivno nema problem sa hlađenjem, ako pažljivo birate komponente, i ako pažljivo birate hladnjake, a nema mnogo hladnjaka koji mogu da stanu u ovo kućište, to jeste istina, svega 2 za koje ja znam, mi smo sastavili lošije pod navodnicima. Uskoro očekujte tu pravu mašinu, taj pravi build, poslali smo par mailova, neću kažem kome. Ali ako nas ispoštuju, ono su najveći carevi na svetu, imaju bukvalno njihovo logo da ih se to viram na čelo koje je potrebno. Nadam se da ste uživali u ovom video materijalu. Dan Case, savršeni mali računar koji bukvalno možete ponesti gde god hoćete, da ga stavite gde god hoćete i pazi koliko malo mesta dozima na stolu. E sad, šta nas očekuje neki naredni klipovi, ovde imamo jednu mašinu koju pripremam polako. Biće jako zanimljiva i dobra mašina, spakovat ćemo u kockinu staru kućište, odnosno H700 i NZXT kućište, stavit ćemo
novog Krakena, onog sa displejom. 32 GB RAM-a sam uzao, 1950X Ripe procesor, kupili smo ploču i mislim da ćemo napraviti jednu zanimljivu akciju s ovom mašinom, odnosno stavit ćemo i oglase, pa ko ponudi veću cifru, taj nosi, naravno neka početna cena će postojati, ali ću napakovati mašinu da bude tako gotivna i tako cool i imat će realno najbolju moguću cenu. To je sigurno sam da za te pare nećete moći da kupite bolju mašinu. Eto, da vam se neki način revanširam, a opet i da mi iskoristimo taj novac za neko dalje ulaganje u X-u i da može dalje da se radi. Sekiraši, ostanite oštri, vidimo se uskoro na nekom novom klipu recenziju, što god to bilo. Ćao se!